Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedan mozaik na programu Televizije Kragujevac. Danas ćemo se družiti naravno u narednih 50 minuta. Naravno, vidjet ćemo, odnosno čućete koje su aktuelnosti u gradu i okolini. Znate da su poplave nanele veliku štetu, pa i u Kragujevcu i okolnim opštinama. Čućemo šta se dešava i kakva je situacija na terenu. Naravno, pričat ćemo i o drugim temama, najavit ćemo, odnosno pričat ćemo o sajmu komunalne opreme koji je danas otvoren, a pričat ćemo i o sportu, dosta uspeha imali su članovi badminton kluba na seniorskom prvenstvu države, a najavit ćemo i takmičenje u triatlonu danas u mozaiku, takmičenje koje će biti održano sledećeg vikenda u Kragujevcu. Ono što izdvaja ovaj mozaik, to je da ćemo danas izvući dobitnika letovanja u Crnoj Gori. To smo najavili još prošle nedelje. Dakle, papirici su tu, imena su tu. Znate i sami koji je bio uslov da učestvujete u nagradnoj igri turističke organizacije Crne Gore. I danas ćemo u mozaiku, negde krajem emisije, nećemo odmah na početku, izvući dobitnika letovanja u Dobrim Vodama tokom juna. Dakle, svi vi koji ste se prijavili, da znate da se polako spremate, onako planirate ukoliko budete izvučeni. Ali to ćemo kasnije. Danas na početku mozaika, kao i obično, delimo knjige, odnosno poklanjamo knjige. Vulkan izdavaštvo, naši prijatelji, dele dve knjige. Evo vidite kako su lepe te boje. Autor je Ogmandino, Tajne uspeha i sreće. Danas započinjem novi život, to je ovako neki podnaslov. Dakle, delimo danas dve knjige, 209-826, telefon otvoren za vaše pozive, čekamo dva najbrža naša gledalca, a čini se da ovaj naslov i dovoljno govori o čemu se tu govori. Jednostavno, predivan dnevnik, intimno svedočanstvom Mandinovih najdubljih misli, osjećanja i doživlja iz njegovog svakodnevnog života, bilo da piše dok sedi u kući na svojoj farmi u New Hampshireu za vreme snežne oluje ili u sobi hotela. Čitaoci će oduševiti, činjenica da je tako uspešan i uticajan autor, čovjek poput svih nas i sam prolazi kroz različite prijatne i neprijatne situacije i tako dalje, lične drame. Dakle, pravila srećnog življenja o kojima je pisao i koje su pomogla ljudima širom planete, na ovim stranicama razotkrio je svoju tajnu uspeha i sreće. Eto, autor je podelio to sa čitaocima, a naši dobitnici, naši gledaoci imaće priliku da uživaju u ovoj knjizi i da čuju to, odnosno pročitaju što je poručuje Mandino. A mi se vraćamo aktualnim temama, naravno poplave su ono što je u žiži ovih dana. A kakva je situacija na terenu? Evo, informacija najsvežijih. U skladu sa uvedenim vanrednim stanjem na teritoriji grada Kragujevca, sve ekipe javno-komunalnog preduzeća Šumadija su na terenu i pristupaju po prioritetima koje utvrđuje štab za vanredne situacije. Najugroženije područje su u Jovanovcu, naselju Bresnica, Goločelu, Dragobraći i Erdeću. Ekipe rade na odvodnjavanju kanala i bankina i sanaciji ulica koje su pretrpele štete nakon izlivanja fekalne kanalizacije. Put Dragobraća-Vinjišta je trenutno zatvoren i radi se na osposobljavanju alternativnog puta Dragobraća-Goločelo kako bi meštani iz sela Dragobraća imali mogućnost izlaska na magistralni put. Služba za izgradnju i za održavanje puteva vrši sanaciju ulica u mesnim zajednicama Beloševac i Ugljašnica. U mesnoj zajednici Jovanovac obavlja se iskop kanala i izrada propusta. Po izjavama nadležnih trenutno nema procena kada će planirani radovi biti završeni. A što se tiče Batočine, situacija u Batočini je pod kontrolom, to su lepe vesti. Reka Lepenice koja se jutro se izlila u Milatovcu, vratila se u svoje korito, nema rizika po Badnjevac i Batočinu dok je put u Milatovcu prohodan. Kako je za radio televiziju Kragujevac izjavio Nenad Milić, zamenik predsjednika opštine Batočina, nema ugroženih domaćinstava, a skoro sva voda se povukla. Problem imaju stanovnici Stare Loznice i Donje Male Jevtića kraj, gde još uvek ima vode, ali se radi na rešavanju problema u ovom naselju. Sve ekipe komunalnih preduzeća su angažovane na raščišćavanju terena.
Štab za vanredne situacije iz Kragujevca poslao je potrebnu mehanizaciju i ljudstvo kako bi se što pre rešili problemi. Dakle, situacija je pod kontrolom u Kragujevcu i u Batočini, a ono što nije lepo čuti sigurno stiže iz Rače, gde je takođe proglašena vanredna situacija. Što se tiče opštine Knić, koja je doživjela, odnosno pretrpjela ogromne štete tokom prethodnih dana, voda se povlači sa poplavljenog područja, ali i dalje postoji opasnost od slivova sa okolnih planina. Na današnjoj proširenoj sednici štaba za vanredne situacije, koji su prisustvovali i predstavnici mesnih zajednica, napravljen je plan prioriteta u rešavanju problema i plan raspodele pomoći ugroženim domaćinstvima. Voda sa izvorišta Ribeška glava iz bunara nije za upotrebu. Danas su počele sa radom škole u Kniću i Toponici, dok bi škola u Gruži trebala da bude otvorena u petak. U više od 30 sela opštine Knić vodena stihija pričinila je ogromnu štetu. Voda se sa poplavljenog područja povlači, ali velike probleme i dalje predstavljaju slivovi sa planina Kotlenik i Rudnik. Najveće posljedice poplava pretrpale su porodice, njih 50, čija su domaćinstva potpuno poplavljena tokom obilnih padavina. Vatrogasci, policija i komunalni radnici intenzivno su danas radili na sanaciji štete najugroženijih područja: Gornje Gruže, Vrbeta, Balosava, Guberevac, Leskovac, Lipnica, Pajsijević, Ljubić. Prioritet u račišćavanju imali su putevi kako bi meštani mogli nesmetano da funkcionišu. Da bismo krenuli u posao, da bismo reagovali sa adekvatnim merama do krajnje mere dezinfekcije, moramo da sačekamo da se površinske vode ocede, da se stvore uslovi da bismo mogli da radimo dalje. Naše ekipe na terenu su sa javnom komunalnim preduzećom, sa sektorom za vanredne situacije, policijom, vatrogascima, gde uređujemo infrastrukturu, puteve, prilazne puteve našim selima i naseljima da bismo mogli normalno da funkcionišemo zbog same komunikacije. Imamo na tri pozicije još uvek tri naselja koje su odsečena, gde ćemo danas, kada se stvore uslovi, da nešto što mi možemo sa našim mehanizacijom, što sa mehanizacijom javnog preduzeća Šumadija, koja nam je pritekla u pomoć iz Kragujevca, da napravimo te komunikacije, da povežemo i sa vojskom, da u jednom delu moramo i vojsko da angažujemo da nam pomogne da bismo to naselje povezali sa ostatkom opštine. Uprava za vanredne situacije opštine Knić obezbedila je cisterne sa pijaćom vodom za pet sela: Vrbeta, Pajsijević, Pretoke, Borač i Radmilović, gde je zbog izlivanja kanalizacije voda zagađena. Ima dosta odsečenih domaćinstava u Leskovcu, imamo odsečenih pet domaćinstava u Balosavama, takođe je par domaćinstava odsečeno u Lipnici, znači u selima Donje Gruže ima dosta odsečenih domaćinstava, ali već u toku današnjih dana ja mislim da ćemo doći do poslednjih domaćinstava, da ćemo moći da priđu, a posle nastavljamo sa daljom sanacijom štete. Radimo dalje na popravci puteva, takođe radi se na isušivanju ambulante u Gruži koja ne radi, a koja je renovirana potpuno 2017. godine, znači skoro potpuno uništena. Radi se takođe na sanaciji štete u domaćinstvima, trenutno se radi na isušivanju, posle treba dođe ekipe koje će sve to da dezinfikuju i EPS radi na proveri instalacije u samim domaćinstvima da ne dođe do drastičnih posledica. Komisija za utvrđivanje i popisivanje štete su na terenu, ali se zbog visokog vodostaja sva šteta ne može evidentirati. Za sada se zna da su tri mosta potpuno oštećena, a 12 delimično. Voda sa izvorišta Ribeška glava i iz bunara nije za upotrebu. Osnovna i srednja škola u Kniću i škola u Toponici danas su počele sa radom, dok u Gruži i Guberecu škole bi trebalo da budu otvorene u petak. Ekipe komunalnih preduzeća, vatrogasci i policajci rade na račišćavanju terena u selima opštine Knić. Danas je u Kragujevcu otvoren 15. međunarodni sajam komunalne delatnosti Komdel Expo. O tome ćemo razgovarati narednih minuta. Gost Mozaika danas Lazar Krnjeta iz stručne službe udruženja Komdel. Najprije dobrodošli. Hvala najlepše na pozivu. Dakle, i ove godine sajam Komdel Expo u Kragujevcu, pa evo da čujemo kakva je situacija, koliko ima izlagača i šta posetioci mogu tu videti. Ono što je interesantno sigurno za ovaj sajam, više je vezan za tu komunalnu delatnost i za preduzeće koje se bave ovom delatnošću. Da, to se radi u jednoj manifestaciji koja je pre svega interesanta za sama komunalna preduzeća iz cele Republike i za lokalne samouprave kao donosioce odluka. I sada u kontekstu ovih aktuelnih zbivanja, mislim, svi se onda podsjetimo
koliko su nam bitna ta komunalna preduzeća i u ovim nesrećnim trenucima kada se desi ovo što se sad dešava ovih dana, poput ovih jakih padavina koji izazivaju probleme u svakodnevnom tom životu. Naravno da tu komunalna preduzeća imaju svoju ulogu, ne presudnu, ne jedinu, tu su i štabovi za vanredne situacije i sve to što da, ali svakako bez komunalnih preduzeća teško je zamisliti da iz tih nevolja koje nas nalaze i izlazimo. Ovaj sajam je nešto što naravno nije vezano za vanredne situacije, nego za neki razvoj uopšte tih sistema. Njegova osnovna poruka je da pokušamo svi zajedno da uložimo u komunalne sisteme, da oni budu sutra bolji, jači, efikasniji i na dobrobit svih nas kao korisnika komunalnih usluga. Pošto komunalna preduzeća, kao što znate, ne postoje zbog njih samih, nego postoje zbog građana zbog kojih vrše tu uslugu. Ove godine je sajam kao takva, kao manifestacija, svakako uspešniji, veći i raznovrsniji nego što je bio prošle godine. I to je nešto što nas ohrabruje, da tako kažem, što znači da smo prepoznali svi zajedno da komunalni sistemi nisu tako neka odvojena priča od običnog života, nego da je to jedna priča koja se tiče svih nas. I sad je tu mnogo više izlagača nego što je bilo prošle godine. U Kragujevcu, kao što znate, prošle godine posle trogodišnje pauze taj sajam prvi put održan i sad vidimo da je daleko uspešniji. Što se tiče samog sadržaja sajma, on je naravno bitan ne samo zbog toga što će izlagači da pokažu svoju ponudu, koja je pre svega bitna za lokalne samouprave i sama komunalna preduzeća. Ima li tu neke savremenije, da kažem, opreme i kako da ne, mehanizacije? Tu postoji neki postupci koji su i tekako bitni za samo obavljanje komunalnih delatnosti. Mi moramo da pratimo i nove postupke i nove tehnologije. Ne da moramo, nego bi bilo dobro da pratimo te postupke i tehnologije koje se svaki dan menjaju, svake godine napreduju. I jedan od načina da pratimo sve to što se dešava ne samo u regionu, nego i u širem okruženju, je svakako i ovakva jedna manifestacija. Dakle, prilika da predstavnici preduzeća iz komunalne delatnosti možda pogledaju neku opremu koja im je neophodna, mehanizaciju i da možda i da nabave po određenim cenama? Možda da, svakako to je jedan od ciljeva svakog sajma, da se ukrste interesi oni koji nude opremu i oni koji su potencijalni tražioci, ali je takođe bitno da na ovako jednoj manifestaciji se razmene iskustva, da se sama komunalna preduzeća između sebe konsultuju i dopune svoje iskustva, pošto komunalna preduzeća međusobno nisu konkurenti. Svako od komunalnih preduzeća je spreman da svoje iskustva prenese kolegama. Ove godine su sa nama ovde i kolege iz komunalnih preduzeća iz regiona šireg, iz Crne Gore, iz Makedonije, iz Bosne. Znači, ta komunalna problematika je prisutna, ona je deo svakodnevnog života svih nas, bez obzira da li na okvir u kome se posluje. Tako da smo mi ove godine posebnu pažnju posvetili pratećim tim stručnim manifestacijama, čiji je cilj pre svega to da se razmene iskustva i da se ta komunikacija komunalne privrede sa nadležnim resorima u vladi ojača, osnaži, da bude kvalitetnija, da bude dvosmerna, tako da će sutra sa nama da budu i državni sekretar iz Ministarstva životne sredine, gospodin Ivan Karić, i državni sekretar iz Ministarstva lokalne samouprave, koji je takođe jako bitan resor u vladi, koji se tiče svega onoga što se tiče i nas kao običnih građana, pošto svi mi smo ujedno i korisnici tih komunalnih usluga, bez obzira sa koje pozicije sada pričali. U prilog tome govori da će biti održane stručne diskusije na razne teme aktualne u ovoj oblasti. Da, to je jedna tradicija ovog sajma,
gde je cilj praktično da komunalna preduzeća sama između sebe razmene iskustva, da pokušaju da dobre primere primene u svojim sredinama, pošto izvesno je da u nekim sredinama je sasvim dovoljno da se postigne boljitak tako što će se preuzeti jednostavno iskustvo, prepisati, što bi rekli, praksa iz nekih drugih sredina gde je to već urađeno. Mi smo, nažalost, u oblasti upravljanja otpadom u dosta velikom zaostatku i u odnosu na region, a i u odnosu na ambicije države da se priključi, da dostigne standarde Evropske unije i uđe u pregovore oko poglavlja 27. I tu su također dragocena sva iskustva koja idu u tom pravcu. Naravno, evo, to je pravi poziv svima koji se bave ovom delatnošću. Verujem da oni svi znaju da posete sajam koji traje do petka. Naravno, ulaz je besplatan. Da, ulaz je naravno besplatan, sajam je otvoren, on jeste po sadržini zatvorenog, da tako kažem, tipa, ali nije zatvoren za bilo kog posetioca koji je zainteresovan za tu problematiku, a pogotovo nije zatvoren za najmlađe posetioce, gde mi u deci i mladima vidimo najveće saveznike u brizi za ukupno za životnu sredinu i za napretkom u toj oblasti. Tako da dobrodošli su naravno svi, naravno da neko ko se tom oblasti ne bavi neće tu videti ne znam šta što je njemu interesantno, ali može i tekako da dobrodošao da dođe i da razmeni i da kaže nešto šta misli i da razmeni iskustva sa nama koji smo tamo. Eto, naši gledalci se dovoljno čuli, pa imaju priliku do petka da posete sajam komunalne delatnosti. Hvala vam na gostovanju u emisiji i želimo da ovaj 15. sajam, mali jubilej, da kažemo, prođe kako ste zamislili. Hvala i vama, prijatno svim gledalcima. A mi sada idemo u Narodnu biblioteku Vuk Karadžić, gde je otvorena izložba modnih fotografija Dušana Stevića. Kako sve to izgleda, vidjet ćete u sledećem priliku. Modni fotograf iz Niša Dušan Stević svoj umetnički izraz predstavlja kroz modnu fotografiju. Inspiracija i stil su minimalizam i arhitektura upotpunjeni jedinstvenim pigmentisanjem. Do sada su njegove fotografije objavljivane u publikacijama širom sveta od Njujorka, Los Angelesa. Najveći domet za sada je objavljivanje njegove fotografije u italijanskom Vogu pred kragujevačkom publikom stvaralaštvo mladog autora iz Niša. Ja se uvek baziram na te neki minimal, baziram se na arhitekturu, meni je to inspiracija, tako da mislim da svako treba da ima svoju neku zapaženu estetiku da bi bio prepoznatljiv. Stvaralaštvo Dušana Stevića odlikuje inspiracije u prirodi, njenom koloritu, pokreti koji gravitiraju na njegovim slikama već su uticali na stvaranje ličnog pečata koji publika iz sveta mode već prepoznaje. Nastavljamo mozaik, najavit ćemo takmičenje, jedno zanimljivo takmičenje koje će biti održano sledećeg vikenda u Kragujevcu. Reč je o ekstremnim sportovima, a organizator je klub ekstremnih sportova Kragujevac. Tim povodom naši gosti danas Marko Pavlović, rekao bih alfa i omega ovog kluba, a tu je naš poznati triatlonac Strahinjan Trakić. Najprve dobrodošli. Bolje vas našli. Pa evo, nekako ovo vreme više dolikuje nekako jesenjim mesecima, međutim jun je, meteorolozi najavljuju lepo vreme, tako da li se spremate, kako teku pripreme za sledeće takmičenje? To je na jezeru Šumaricama, tako? Tako je, sad u nedelju je prvenstvo Balkana u cross triatlonu. Prethodnih godina, svake godine smo održavali prvenstvo Srbije.
dobili smo pohvale, dobili smo dobre ocene i ove godine će to biti prvenstvo Balkana. Da li to znači će biti dosta učesnika? Da, bit će dosta i bit će kvalitetnih učesnika. Doći će učesnici iz tih balkanskih zemalja, ali mi i Hrvati onako prednjačimo, tako da očekujemo dobro, baš dobro trkanje. Tu je naravno Rumunija, Moldavija, šta ja znam koje sve tu države su se prijavile, ali bit će veoma interesantno. Staza će biti malo blatnjava, uslovi će biti otežani, to će da bude za publiku još atraktivnije. Da. Cross triatlon, da li postoje te discipline, triatlon, cross triatlon, čemu je razlika? To je zvanična disciplina Svetske triatlonske unije. Razlika je samo što se vozi mountain bike, ne vozi se drumski bicikl. Distance su primerene drumskom formatu, samo što je naravno na mountain bike-u vi za sat vremena ne možete da pređete 40 km, ali možete da pređete 20, na primjer po nekom teškom terenu i tako dalje. Triatlon kao triatlon, to je jedan od najtežih sportova. Važno je da je sport olimpijski, da ne budemo ovako lažno skroman, da su naši takmičari baš Kragujevčani najveći favoriti. Do sada smo uglavnom imali najbolje takmičare. Očekuje, i pre 10 dana je bilo državno prvenstvo, što smo takođe potvrdili. I sada onako pred domaćim publikom očekujemo opet nešto lepo. E sad, Strahinja Trakić, sigurno favorit domaćina. Da, ja sam prošle godine pobedio i godinu dana pre toga, s tim što smo prošle godine prvi put organizovali otvoreno prvenstvo Srbije u cross triatlonu, što znači da mogu da dođu takmičari sa strane. Prošle godine su nam došli Hrvati, Rumuni, Makedonci, tako da smo malo razbili tu monotoniju samo domaćih takmičara i bilo je interesantno trkanje. Dakle, sad braniš titule, tako? Pa da. A ima li tu kategorija nekih? Ja ću se takmičiti u apsolutnoj kategoriji. Ima i kategorije za, nazovimo, ozbiljne rekreativce od 18 do 30 godina, od 31 do 40, 41 do 50 i tako. Ali najozbiljnije trkanje će biti u apsolutnoj kategoriji. Čuli smo od Marka da smo mi Hrvati tu rivali, bit će tu sigurno velikog rivalstva. Pa da, prošle godine smo ja i moj klubski kolega Dušan Kostović zauzeli prvo i drugo mesto, a dok je dečko iz Hrvatske bio treći, dečko iz Rumunije četvrti i tako, nadamo se da će se ponoviti ove godine. Da li si spreman? Jesam, bila je dobra zima, imam dobrog trenera, tako što pokazuje, ostvario sam 4 pobjede na prve 4 trke ove godine. Tako da se nadam još jedan pobjede. Da, nedavno si ostvario takođe dobar uspeh, sigurno to je jedan postrek i uvertira dobra za ovo takmičenje koje sledi. Da, pobedio sam državno prvenstvo u sprint triatlonu. 2016. sam pobedio tu trku poslednji put, 2017. sam bio drugi, 2018. nažalost nisam startao iz nekih zdravstvenih problema. Ali ove godine sam pobedio, tako mi to daje samopouzdanje za nastavak sezone. Cross triatlon podrazumeva tri discipline, tako? Da. Plivanje, trčanje. Svaki triatlon podrazumeva tri discipline. Imamo plivanje, imamo vožnju mountain bike-a i trail trčanje takođe van asfalta. Ima li negde neka da disciplina, da kažemo, škripi triatloncima, kako to biva? Negde nadoknađujete vreme, neko je slabije u ovoj disciplini? Zavisi, ali da biste bili konkurentni za dobar plasman, mora da budete dobri u sve tri discipline. Da. Kako se pripremate za ovo takmičenje? Pa u zimu, kao i prethodno, smo proveli u Alanji na pripremama, gde je afrička klima, cijele zime bude oko 18-20 stepeni. Tako da smo izbjegli niske temperature ovde. Uradili smo dosta dobre treninge. Dakle, da li su važne te visoke temperature, da li bolje spremati se na višim temperaturama ili nižim?
Pa, znate kako, preko zime je bolje biti u tim tropskim krajevima jer je mnogo bolji efekt treninga na polju nego unutra. Mnogo je bolje trčati na polju nego na traci i voziti bicikl na polju nego na trenažeru. Tako da iz tog razloga mi idemo u toplije krajeve kada zima stigne naše. Marko, sigurno dobri rezultati, da kažemo, ulivaju uhrabrenje pred ovo takmičenje, ali stvarno ono što smo malo pre konstatovali da Kragujevac prednjači tim ekstremnim sportovima, što rade ovako? Imali ste dobre rezultate? Imamo mi rezultata, mi dosta radimo, tako da nama rezultati nisu onako, nismo iznenađeni, baš smo očekivali smo da ovako krene sezona, čak imamo i dosta bitnih stvari koje nas čekaju sada tokom leta. Najozbiljnije stvari nas čekaju u tom para triatlonu, gde imamo jednu posadu Lazar Filipović, Strahinja Trakić, sa kojim jurimo plasman na olimpijske i paraolimpijske igre u Tokiju. Imamo ove godine evropsko i svetsko prvenstvo i sledeće godine evropsko i svetsko prvenstvo i napravili smo neki tu višegodišnji plan kojeg se držimo, borimo se baš onako dosta. Tako da čak više triatlon nije ekstremni sport, triatlon je sada u olimpijskoj porodici, para triatlon u olimpijskoj porodici, tako da je to sada jedan najobični sport kojim mogu da se bave i mala deca, imamo i dece u klubu i tako dalje. Očekujemo da taj sport raste i u Kragujevcu kao što raste u svetu, pošto je to veoma, veoma popularan sport u svetu. Naravno da imamo i 13. jula skokove u vodu, visinske skokove u vodu, tradicionalne, da. Svake godine nam tu dolaze novi takmičari, imat ćemo takmičari iz Danske, Slovenije, Nemačke, očekujemo opet lepo takmičenje. Dakle, samo još da dođe leto i evo da čujemo za kraj ovog razgovora, dakle, ovo takmičenje prvenstva Balkana u triatlonu, cross triatlonu, naravno vikende je svojevrsna promocija triatlona, još naši gledalci da čuju kada će biti održano i kada dođe. Trke za decu kreću od podneva, ali u 16 je start seniorske, u 4 sata popodne start seniorske trke. Pozivamo sve Kragujevčane da dođu da vide kakav je to sport, o čemu se tu radi, za one koji ne znaju, naravno. Naravno da našim takmičarima znači podrška u svakom slučaju, na svakom mestu, staza je velika, podrška im treba. Očekujemo da nećemo da se obrukamo. I mi se nadamo, naravno, eto, čuli ste sve, poštovani gledalci, dakle, prvenstvo Balkana u cross triatlonu, naravno vikenda u Kragujevcu na jezeru Šumaricama, prilike da uživate u jednom zanimljivom, ali veoma napornom sportu. Hvala na gostovanju u emisiji i puno uspeha u narednom periodu. Hvala. Spremite se, SBB, operator sa najvećim brojem TV korisnika u Srbiji, ponovo pomera granice. Do 15. avgusta otključani dodatni kanali i preko 14.000 naslova u videoklubu. Blockbusteri, hit serije, premijere, a na najbržoj SBB giga mreži u zemlji. Korisnicima Silver i Gold paketa podižemo brzine interneta. SBB, mreža budućnosti. Sećanje je varljivo. Potresna i uzbudljiva ispovest o neobičnom životu i fatalnoj ljubavi. Njegove bele rukavice, Jelena Bačić-Alimpić i vaša laguna. Predlažemo da pripremite šećer i vodu dok gledate ovu reklamu. Ponuda najpaketa MTS banke može da izazove prekomerno oduševljenje kod gledalaca. Zato što pored ostalih proizvoda imate najkredit po najkamatama sa iznosom do 2,5 miliona dinara bez troška obrade kredita. Očekujemo vas u MTS banci. Kada dođete sebi. Zlato, ovde baš ima posla i ko će ovo sve da plati? Zovi prijatelja. Zovem. Milo moja, nisam ti rekao da zoveš prijatelja Zvezdu, nego našeg najvernijeg prijatelja, čuvara naše kuće. Žile, ne brini. Prijatelj ostaje prijatelj. Paket osiguranja, čuvar kuće. Dunav osiguranje. Da uz Dunav proslavimo pobedu.
prodaja muzičkih instrumenata, iznajmljivanje ozvučenja i rasvete. Duck Music Shop 061 688 3800. Svako ko se bavi muzikom zna za ovaj broj. Zelena dolina pruža mogućnost uživanja u jedinstvenom spa centru sa zatvorenim bazenom sa slanom vodom i prirodnim hlorom. Opremljen je finskom saunom, džakuzijem, slanom sobom, a u ponudi su i korišćenje sprava za fitness, sve vrste masaža i usluga frizera. Ambijent opremljen po svetskim standardima. Zelena dolina. Udobnost u predivnom ambijentu na samo 4,5 km od centra. Mesto za opuštanje i potpunu relaksaciju. U nastavku pričamo o badmintonu. Članovi badminton kluba Revinska G imali su dosta uspeha na nedavno završenom seniorskom prvenstvu države na Adi Cingali. Dve medalje, srebrnu i bronzanu, osvojili su članovi, odnosno članice ovog kluba, a jedan od njih je danas gošća, naravno sa svojim trenerom, Anja Velimir, osvajačica bronzane medalje, tako, i Andrej Todorović. Najprije do gošća. A evo da ćemo reći, vidimo medalje su tu oko vrata, dakle, Anja, dve medalje tako u toj, da kažemo, igračkoj konkurenciji. Tako je, tako je. Ovo je pre svega u dublu ženskom sa mojom partnerkom Minjom Milovanović srebro, to je individualno i osvojili smo na kontu tih uspeha i srebro u ženskom timu i bruncu u mešavitim timovima zajedno sa našim saigračima Filipom Stojiljkovićem, Aleksandrom Jovičićem, Lano Dravićanin i ostalim članovima kluba. Da li je bilo teško doći do medalje? Pa svaka medalja je teška i za svaku medalju mora da se radi, da se trenira vredno. Mi smo na ovaj turnir pošli sa nekom verom u nas da možemo da osvojimo i do finala smo stvarno bile sigurne u sebe. U finalu smo se borile koliko smo mogle i neke sitnice i neka sportska sreća su odlučile na kraju da zlato bude u protivničkim rukama. Ali sigurno ovo je veliki uspjeh za vas, tako? Naravno, naravno. Koliko vam znači ovaj uspjeh? Pa pre svega zato što je seniorska medalja, to je mnogo veliki uspjeh za nas, a i kao što sam rekla, svaka medalja, pogotovo državna, je veliki podstrek za dalje treniranje. E sad, kako trener gleda sve ovo, ne samo ovo prvenstvo, već čini se cijela ova polusezona je bila uspješna za klub? Pa da, kao što smo pričali pre par dana, generalno sabrali smo medalje i nevjerovatan podatak da su svi članovi kluba zajedno s Anjom, Minjom i svim mlađim i starijim članovima osvojili ukupno 61 medalju individualno od 19. januara kad je bio prvi turnir u Beogradu do sad, znači za 4 mjeseca 61 medalja, stvarno nevjerovatan podatak, čak ništa nismo ni forsirali ni kalkulisali i na ovaj turnir nismo otišli u najvećem sastavu što zbog zdravstvenog biltena, malo i taktički. I generalno smo prošli baš i preko očekivanja u nekim aspektima, a sa druge strane, evo recimo konkretno ja i asistent trener Filip Stojiljković smo verovali da Anja i Minja mogu i do zlata, naravno i par iz Kruševca, Marija Sudimac koja je osvojila hat-trick na ovom turniru, sve tri titule je objedinila i Sara Lončar su izuzetno kvalitetni i dosta internacionalnog iskustva. Tu su nijanse odlučivali i stvarno kada smo analizirali posle, rekli smo to bukvalno neke, ajde da kažemo sitnici, kao što Anja reče, sportska sreća, ali tu smo blizu, držimo korak rame uz rame sa Kruševcem koji je realno zadnjih par godina najuspješniji u Srbiji, mi možda kažemo smo tu drugi ili treći klub u Srbiji i stvarno držimo to mesto i konstantno razvijamo sve igrače. U čemu je tajna uspjeha, da li samo talenat takmičarki, takmičara ili nešto drugo? Ako mene pitate, samo rad, vredan rad, što kaže naravno bitno da ne zaobiđu povrede, a konstantno dobro radim, imamo dobru atmosferu, stvarno sva deca u klubu su dobra, fantastično se druži i na terenu i pored terena i ta energija je dala rezultate u ovoj sezoni, stvarno radim i gledamo ispred sebe i svakog, da kažem, i poraza naučimo nešto novo, gledamo već sljedeće turnire, spremamo se za nove izazove, imamo u svojim redovima stvarno i fantastični igrače koji su članovi reprezentacije,
Pored recimo navedenih devojčica, Aleksandar Jovičić ove godine pretenduje da igra evropsko prvenstvo do 17 godina. Relja Milić igrati sad internacionalni turnir do 13 godina. Uvek imamo neku kritičnu masu reprezentativaca i uvek iskoči neko drugi u prvi plan, tako da generalno imamo tu kritičnu masu, radi se kvalitetno i svi zajedno smo jači. Naravno, Anja, ti si sad u nekim, da kažem, ozbiljnim godinama, je tako? Da li planiraš da nastaviš da se baviš badmintom? Pa naravno, badminton je nešto čim se ja bavim od malena, od kada sam krenula da se razvijam i to mi je već nekako ušlo pod kožu i sada ne znam ni šta bih drugo radila da nije badminton. Kada bih se odlučila za neki drugi sport, to verovatno ne bih bila ja, tako da i svi moji vršnjaci, moji roditelji, prijatelji, svi me gledaju kroz badminton. Badminton sam 100% ja, tu ulažem svoju energiju, tu se ispoljavam na najbolji mogući način, tako da definitivno ću nastaviti dalje sa badmintonom. Ti znači imaš koliko, 19 godina, tako? 18. 18 godina, već planiraš vjerojatno i da studiraš, je tako? Da. Kakvi su ti planovi? Pa baš zbog toga što sebe vidim prvenstveno u sportu, moj dalji neki korak bit će sportska psihologija, kako bih mogla da se usredsredim i na sport i na perspektivu. Da, u vezi sportom. Da, tako da će biti i sportska psihologija. Dakle, samo sport, naravno i studije i badminton. Da, pa spajam lepo i korisno u čemu se pronalazim. Ali ostaješ u badmintonu, da. Ostajem, definitivno. Andreja, da li dalje trenirate u sali, odnosno u holu druge Kragujevačke gimnazije? To je vaša baza, da kažemo. Da, to je malo baza. Malo smo videli kadrove sa treninga. Da, već 10 godina smo tu i stvarno to je naša baza. Kragujevačani već dobro znaju kako za treninge, tako i za rekreaciju. Pretežno akcenat je na treninzima i stvarno imamo 3 selekcije kluba. Pored prvog tima u kojem rade Anja i Minja i ostali drugari, imamo i tim 2 i tim 3 u kojem su najmlađi igrači. I sad recimo da kažemo da je akcenat ove nedelje upravo na pripremi školskog turnira. To sam htio da pitam, da najavimo turnir, to je zaista lepo da, da u nedelju da, u saradnji jedna promocija, da kažemo, badmintona kod mladih. Pa da, u saradnji sa Školskim savezom za sport grada Kragujevca i sa našim gradom organizujemo drugu godinu za redom ovaj turnir. Prošle godine je bilo nevjerovatno 160 prijava, ove godine već imamo preko 100 prijava, još uvijek obrađujemo sve mailove, do sine su stizale prijave i vidimo da će i ove godine biti masovno, tako da pozivamo vaše gledalce da nam se pridruže. U nedelju od 12 sati će igrati igrači skoro svih škola u Kragujevcu, igraće se po kategorijama 1. 2. razred, 3. 4. 5. 6. 7. i 8. Pripremili smo prigodne nagrade i stvarno jedna lepa i promocija badminton sporta, da pokažemo ponovo da Kragujevac igra badminton i to kvalitetan badminton. Mi ćemo se potruditi da pored tih školskih mečeva organizujemo i promociju da budu u prilici da vide kako badminton igra reprezentativci, kako se igra na nekom vrhunskom nivou. Da vide brzinu loptice, tako. Pa naravno, mnogo ljudi ne veruje, pričali smo dosta puta o tome, mnogo ljudi da. Ne veruje da je to toliko brzo i kako to izgleda u stvarnosti, a onda kada se uvere, stvarno kažu badminton je jedan od najdinamičnijih sporta koji su vidjeli u životu. Dobro, dobro, sledi leto, vjerojatno pauza neka u takmičenjima, je tako? Pa mala pauza u takmičenjima, ali mi ćemo raditi cijelo leto. Pre svega, tradicionalno pripremamo i Girls Camp, 9. godinu za redom, imamo potvrde i novih zemalja. Ove godine će Kipar biti po prvi put, Danska, Austrija, Rumunija, Bugarska, Makedonija, tako da tu već se zahuktavaju pripreme toga. Igrači će trenirati vredno, nećemo praviti neke velike pauze, Aleksandar se sprema za evropsko prvenstvo. Tako da je puno leto, a i mi ćemo se potruditi da tokom leta malo izađemo na otvoreno, pa da svim sugrađanima obezbedimo besplatnu rekreaciju gore u gradskom parku, u sklopu projekta Zdravo leto u Kragujevcu, tako da ćemo i odmah dugo vremena. Da, bit će aktivnosti, da. Da, tako da sve pozivamo da se i besplatno probaju u parku i da se rekreiraju i da se druže sa našim igračima. Dobro, eto, pričali smo dosta o badmintonu, sada malo o letnje teme, naravno leto, kada se kaže leto, misli se uglavnom na more. Prilika i vi da uživate, da se odmorite malo, ali ostaćemo i dalje u studiju. Danas izvlačimo dobitnika letovanja u Crnoj Gori. E sad ja predlažem da Anja bude ta koja će obradovati nekog našeg gledalca. Da bude sretna. Ali evo dok ja, Anja će da izvuče tog dobitnika. Već nedelju dana prikupljamo, ti malo ovako mešaj te papiriće. Dok ja pročitam o čemu se tu radi, naravno turistička organizacija koja je posjetila Kragujevac prošle nedelje odlučila je da počasti jednog našeg gledalca
letovanjima u Crnoj Gori. Reč je o letovanju u tokom juna, 5 dana u dobrim vodama za dve osobe. Znate kako se i kako je teklo prijavljivanje. Tu papirići su tu. Verujem da svi željno očekujete ko će dobiti letovanje, a evo Anja je upravo odlučila da nekog obraduje. Anja, ko je dobio? Marko Todorović. Marko Todorović. Lepo prezime. Eto, Marko Todorović će imati priliku sa u društvu, dakle dve osobe, ovo je letovanje za dve osobe tokom juna 5 dana. Eto, izvukli smo dobitnika Marko Todorović. Tu je broj telefona, mi ćemo Marka Todorovića, našeg srećnog dobitnika, kontaktirati do kraja nedelje i dobit će sve informacije vezano za ovo letovanje. Marko može zahvaliti eto Anji koja je eto, obradovala i donela letovanje. Marko, rekao sam 5 dana u dobrim vodama u Crnoj Gori, tokom juna sve informacije dobit će Marko koji ovdje tu je naravno broj telefona i e-mail, eto. Hvala na gostovanju u Mozaiku. Eto, hvala i Anji što je učestvovala u ovoj nagradnoj igri. Nekoga si obradovala, neke si razočarala, nažalost, ali tako je to i u životu i u sportu. Hvala još jednom, a mi gledamo kako nas vreme očekuje narednih dana, posle ovih silnih kiša i padavina i poplava, nažalost, meteorolozi najavljuju ipak toplije vreme u narednim danima. U Srbiji u četvrtak promenljivo oblačno, toplo i sparno sa znatno više sunčanih intervala. Ponegde se očekuju lokalni pljuskovi sa grmljavinom, a bit će uslova i za grmljavinske nepogode sa gradom. U toku večeri vedro. Vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna 29 stepeni. U četvrtak u Kragujevcu promenljivo oblačno, toplo i sparno sa znatno više sunčanih intervala. Biće uslova i za lokalne pljuskove sa grmljavinom. U toku večeri vedro. Vetar slab južnih pravaca. Minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 28 stepeni. Narednih dana veoma toplo sa znatno više sunčanih intervala. Maksimalna temperatura kreteće se uglavnom oko 30 stepeni. Dakle, za vikend skoro pa i više, preko 30 stepeni, od sutra toplije, to je zaista lepo čuti posle ovih silnih kišovih dana. Tako da se nadam da će ti naredni dan biti sa nama, naravno u znatno boljem raspoloženju. Naravno sutra Mozaik takođe od 17 sati. Do tada, hvala na pažnji i prijatno uz naš program.